Ko je? Dostava je, dobar dan. Oprostite, ne vidim prezime. Jeste možda vi naručili proljetne rolice? Molim? Proljetne rolice, dostava. Nisam. A dođite, samo uđite, otvorite vrata slobodno, otvorena su. Bože, hvala ti, daj neku dušu. Bože, hvala ti. Slobodno, samo lupite nogom malo jače, odvalila su se od potresa. Eto. Ne bojte se, dobri su. Stalno trese, ne mogu više. Ne, u redu je, dobro, u redu je. U redu, neću plaka, dobro je. Dođe brzo, dođe. Joj Bože, jesi vidio kako smo hrabri? Neka smo mi hrabri. Neće nama se ništa nikada dogoditi. Ni ova korona nam neće ništa. Joj, ne mogu više.